Ja možda ne postojim, jer ništa ne radim kao drugi. Ne brojim tuđe reči, već svoje merim. I brižno biram iz ćutanja reč spram prigodne prilike koja ne tvori nikome nepriliku. Ja ne znam šta se kuva u tuđim posudama ni posteljama, niti ću ikad pitati ono što mi se ne kani reći. Stajaću među ljudima ćuteći, videvši njihove promisli, i otići ću tiho u svoju tišinu, u kojoj ima dovoljno prostora da svoje misli ne gužvam u ćošku, dok sveznajući vitleju jezikom ubojicom, hotimice ili nehatno otvaraju nezaceljive rane, znane i neznane. Ja imam savez sa belom pticom, koja za vrijeme liturgije prhne iz zlatnog putira, šireći svetlost i radost pričešća, spoznajom da se dubokim mirom čuva svojstvo i sopstvo i biva poznat sebi, a svima tajna skrivena u tišini. Ja volim svoju tišinu i štujem tuđe tišine, jer znam koliki je teret mogao natežiti do tolike dubine gde počivaju čiste istine u kojima se gnezde izvorske misli, čiste poput pera bele ptice glasnice, sličnih tišina što se jedna drugoj raduju, iako se ne vide niti se čuju, ali veruju da o istom tihuju. Kad im se bela ptica pod svodom hrama duše ukaže.